Sa ciljem što brže i efikasnije imunizacije građana počela je vakcinacija i u prigradskim naseljima Novog Sada. Prvo mesto na spisku je Kać, a naša Milana Kvrgić je trenutno na tom vakcinalnom punktu. Milana, kako protiče prvi dan vakcinacije u Kaću i kakva je zainteresovanost meštana? Ljiljo, prvi dan vakcinacije stanovnika Kaća protiče potpuno regularno ovde u prostorijama mesne zajednice gde se mi trenutno nalazimo. Kako su nam rekli, od početka, odnosno od 16 časa ovde su gužve i mi smo to i primijetili kada smo došli na lice mesta. Inače, ovde je velika zainteresovanost građana, tačnije odziv je veliki i više od očekivanog. Inače, punktevi u prigradskim naseljima su stvoreni kako bi se pomoglo građanima da brže obave vakcinaciju i na mestima koje su bliže u odnosu na grad i naravno da se stekne brže i efikasnije kolektivni imunitet građana. Više o tome sa mojim sagovornikom, gradonačelnikom Novog Sada, Milošem Vučevićem. Dobroveče, dobrodošli u Razglednice. Dobroveče i hvala na pozivu. Dobrodošli vi u Kać. Dakle, evo Kać je prvo prigradsko naselje Novog Sada u kojem se vrši ovako vakcinacija. Dakle, građani dolaze bez poziva e-uprave. Kako to odmiče, u sledećih dana će vakcinacija biti urađena i u drugim prigradskim naseljima. Koliko ste zadovoljni dosadašnjim odzivom građana ovde i kakva je zainteresovanost u drugim prigradskim naseljima kada je reč o vakcinaciji? Pre svega, hteli smo da se približimo svim građanima, odnosno svim delovima grada. Svesni da nisu isti uslovi da li živite na Detelinari ili Limanu, Bulevaru, pa da dođete na sajam ili živite u Stepanovićevu, Kaću, Ledincima, Kovilju. I zahvaljujući Domu zdravlja Novi Sad, ovim divnim lekarima i divnim sestrama, i lokalnim mesnim zajednicama, mi smo organizovali nas od večeras, praktično krećemo od popodne, krećemo u vakcinaciju u svim delovima grada, idemo korak po korak. Prvo mesto koje se javilo sa većim brojem zainteresovanja jeste Kać, ali videli ste koliko je interesovanje, nije to samo nešto što je bila naša projekcija, neki odzivi čak i veći nego što smo i mi planirali i dogovore sa direktorom Doma zdravlja da i sutra dođe ekipa Doma zdravlja u Kać, ako se otvara i Budisava. Idemo posle na Sremsku stranu, ako se ne varam, u petak idemo i u Ledince i idemo svuda gde ljudi imaju interesovanje. A danas mislim da preko 260 verovatno i preko 300 ljudi će doći. Posebno je bitno što vidim mnogo starijih, vidim penzionere, one kategorije stanovništva koje su najugroženi i koji su, nažalost, verovatno izloženi onim težim oblicima oboljevanja kod inficiranja COVID-19. I kako bih rekao, još jednom, ljudi, iskoristite ovu šansu što država Srbije stvarno omogućila svim našim građanima da birate, da besplatno se potpuno vakcinišete. Mi bolji odgovor na COVID nemamo. A brojevi su takvi da nas čine nespokojnim. Raste nam broj inficiranih, očigledno imamo kontakt sa novim svojim virusa koji se brzo prenosi, koji je agresivniji, javljaju nam se ljudi sa težim kliničkom slikom, javljaju se u bolnice. Da ne dođemo opet da imamo 1000 dnevno pregleda u COVID centru u novom naselju, da ne budemo nervozni kako su gužve i koliko treba za pregleda, ne počnemo sve one priče negativne, nego da se urazumimo, da poštujemo mere, da poštujemo lekara i sestre koje su gotovo 12 meseci ili više od 12 meseci na bukvalnom frontu i da odgovorimo COVID-u kroz vakcinaciju. Ja nisam čuo bolji odgovor, zaista niko mi nije pokazao bolji odgovor. Recite mi, uporedo se radi vakcinacija i u gradu i u prigradskim naseljima, tako će biti i narednih dana. Koliko je teško bilo organizovati svu tu vakcinaciju i kako da znaju građani da im kažemo kako svi zainteresovani mogu da se prijave? Apsolutno, nastavljam, ajde to podvučam ili podcrtam, da ne prekida se ni jednog trenutka vakcinacija na sajmu u hali 1. S tim što je i u Zavodu zaštitu studenata, zdravstveno zaštitu studenata, isto organizam vakcinacija za ljude koji nisu prijavljeni, starije građane, i tokom celove nedelje mogu da dođu i tamo da se vakcinišu, i paralelno s time mi idemo u prigradska naselja. A možete putem e-uprave, toliko je jednostavno vakcinacija, ja sam se registrovao za 2 sekunde, nisam neki IT ekspert, možete, kada je moja baba od 92 godine se registrovala, može svako da se registruje. Stvarno, mislim, kad mi to rekao, kažem, može da se svako, može, imate besplatni telefon, besplatno ovu aplikaciju, odnosno otvaranje tih portala, svako može. U krajnjem slučaju, vidite da smo otvorili za one koji nisu registrovani. Samo dođite se vakcinišite, ko Boga vas molimo, pre svega starije molimo da svi dođu i da se vakcinišu, da nemamo gubitak ljudskih života i da se sačuvamo. I veliko hvala lekarima i sestrama na radu. Aktualna informacija je koliko je do sada vakcinisanih, revakcinisanih Novosađana i koliko nam je potrebno još da steknemo taj kolektivni imunitet? Pa kaže dr. Petrović iz Instituta za javno zdravlje Vojvodine, 140.000 revakcinisanih. Mi smo sad na nekih 45.000 revakcinisanih, odnosno nekih
pa ja mislim nešto manje od 150.000 doza datih. Računajte kada 45.000 revakcinisani, to je 90.000 doza i onda očigledamo još jedno 40.000 ljudi koji čekaju revakcinaciju. Broje se, statistički se broje, ono što bi mi rekli, lajci ubodi, odnosno broj doza, ali približamo se 50.000 revakcinisani. Ali ljudi moraju da razumeju da je posle revakcinacije potrebno 2-3 nedelje da se taj proces imuniteta razvije. Mislim, dosta se ljudi posle već prve vakcine opuste i nastaje potencijalni problem. I za kraj samo da mi kažete, nove mere su na snazi, ko kontroliše, da li poštuju Novosađani nove mere danas? Pa za sad je okej, vidjet ćemo kada dođe vikend i privatne žurke i iznajmljivanje vikendice i stanova. To je... Kako će nadležni kontrolisati? Prisustvom na terenu, komunalna milicija, komunalna inspekcija, uz policiju, bit ćemo prisutni. Ljudi koji primete kršenje mera, javit će nam, informisat će nas, mi ćemo biti patrolirati, mislim kako... Konstantna borba, ali pre svega apel da ne kršite mere, da ne moramo da vijemo i kažnjavamo. Mislim, valjda je to logičnije. Ali najveći deo ljudi, naravno, je disciplinovan. Hvala vam puno na svim ovim informacijama. Dakle, čitava ova imunizacija ovde u mesnoj zajednici u Kaću ne bi bila moguća da nije dva tima medicinskih radnika iz Doma zdravlja Novi Sad. Moja sagovornica sledeća će nam reći kako iz njenog ugla protiče ovaj prvi dan vakcinacije na sajmu. Doktorka Dragana Vukas, dobroveče, dobrodošli u Razglednicu. Dobroveče. Dakle, hajde da kažemo kako iz vašeg ugla protiče ovaj prvi dan, šta su najčešće pitanja, koja su i koji su razlozi koji navode da se vakcinišu Kaćani? Što se tiče dana, prolazi odlično, zadovoljni smo odzivom građana u Kaću. Što se tiče njihovih pitanja, to su uobičajena pitanja, jel kao i na sajmu, kada će moći da skinu maske, kada će moći da se opuste, koliko dugo traje imunitet, na neka pitanja medicina ima odgovor za sada, na neka još uvek, nažalost, ne. Što se tiče, šta ste me još pitali? Pitala sam vas koji su najčešći razlozi za vakcinaciju? Pa naravno da se zaštite, da spreče težu kliničku sliku i da, jel da, ovo prođe. Vidimo da je veliki odziv. Koliko ovde je vakcine na raspolaganju i šta im vi savjetujete kada se vakcinišu? 150 je prijavljenih danas, tako da Sinopharm vakcina je trenutno na raspolaganju ljudima koji žive u Kaću. Što se tiče mojih savjeta, naravno da se ne opuštaju. Zamolila bih sve građane da nam pomognu bez tih okupljanja, bez nekih bliskih kontakata, bez preke potrebe i da se naravno dozovu u što većem broju i da prime tu vakcinu. Hvala vam puno na ovom razgovoru, vidimo da ste uposleni, ćemo vas duže održavati. E sad, kako bi upotpunili u kompletnu sliku kako protiče ovaj prvi dan imunizaciju Kaću, pitaću i mog sledećeg sagovornika, jednog Kaćanina, dobroveče, dobrodošli i vi u Razglednice. Evo, vi ste primili vakcinu, kakve su reakcije, prvo nam to recite? Super, odlično se osjećam. Recite mi, kako ste se prijavili? Da, telefonom. Sam se prijavio. I koliko vam znači ovo što sad imate punkt u Kaću, ne morate da idete u Novi Sad? Kako da ne znači nam puno, tu smo, ne moram da putujem, ne da meni jedan mjesec zajedno za 5 minuta od kuće. Znači nam jako puno, mnogo. A kako reagujete kad vidite da ovoliki oziv vaših sugrađana? Pa kako, mislim, zadovoljno sam, bolje što više, to je bolje. Sve što više, bit će nam sve bolje. Hvala vam puno vama na ovom razgovoru. Eto, videli ste i čuli kako protiče prvi dan vakcinacije ovde u Kaću, odnosno u mesnoj zajednici ovde gde se mi trenutno nalazimo. Dakle, od 16 časova su oni danas ovde na terenu, do 20 će biti i, kako smo saznali, i sutra će biti ovde u prostorima mesne zajednice. Sutra se takođe otvara punkt u Budisavi, jedan vakcinalni, a u petak se otvara u Ledincima. Eto, Ljiljo, toliko za ovo javljanje iz Kaća.